dobro. Ne, Matt, naravno da ne. Ja, neko sudi ne često. Jedno od najfundamentalnijih otkrića u kvantnoj mehanici, koje je imalo svoje posledice i za današnju primenu u kvantnoj informatici, jeste takozvani Bellov teorem. On se odnosi na naše razumevanje realnosti i pojma šta je to realno. Da li osobine nekih objekata egzistiraju i ako i mi ne gledamo, ne posmatramo, ne merimo. Znači, u klasičnoj fizici mi nemamo nikakvih problema da govorimo o nekom objektu, recimo, uzmimo kredu, da ima neku određenu dužinu i da određenu farbu. Različiti objekti mogu imati različite dužine, recimo, prepolovimo ovo, brown, kreda, kraće dužine, duža, crvena. I nemamo nikakvih problema u klasičnoj fizici i u svakodnevnom životu da govorimo da neki objekat ima sve osobine istovremeno. I dužinu, i farbu. Određenu dužinu, određenu farbu. U kvantnoj mehanici mi ne možemo da merimo sve osobine istovremeno. Znači, možemo recimo da se pitamo koja je dužina objekta. Jedna mogućnost da uradimo, recimo, imamo parče papira i jako osvetljenje pozadinsko. I ako prislonim taj objekt jako blizu papiru, onda ću na odrazu oceniti koja je dužina, ali neću znati koja je farba. Ili mogu, recimo, da otkrijem delić tog objekta i ocenim koja je farba, ali neću znati koja je dužina. Znači, u kvantnoj mehanici ne možemo da odredimo sve osobine istovremeno. Onda je bilo prirodno pitanje, pa dobro, ako mi ne možemo da odredimo sve osobine istovremeno, nema sumnje da te osobine egzistiraju. I ako ja sad prikrijem tu kredu, nema sumnje da ta kreda ima i svoju određenu farbu i određenu dužinu. Jedino ja mogu da odredim jedno ili drugo. Ono što je najčudniji rezultat iz osnova kvantne mehanike. Ono što je možda zaista najveće suprotnosti sa svakodnevnim iskustvom. Ispostavlja se da kvantne čestice, kvantni objekti, ne mogu sadržati istovremeno različite osobine. Ne da mi ne znamo koja je dužina ove krede, nego kvantna kreda i nema određenu dužinu sve dok mi ne izmerimo. To zaista deluje veoma čudno, možda i na neki način nemoguće shvatiti, ali kvantni objekti i kvantne osobine na neki način ograničavaju poimanje realnosti, poimanje koje je zasnovano da objekti sadrže, odnosno nose svoje osobine, imaju svoje osobine, nezavisno od toga da li mi ih posmatramo ili ne. Klasična slika sveta u kome posmatranje je jedan pasivno, gde je sve već određeno i pre posmatranja, pre merenja, je narušena u kvantnoj mehanici. Međutim, način na koji se došlo do tog zaključka, da mi ne možemo posmatrati objekte po sebi, kao objekti koji nose sa sobom sve moguće osobine koje mi možemo da merimo, je došao indirektno. Posmatrali su se zapravo korelacije između dva objekata. I to je klasičan Bellov eksperiment u kome kvantne čestice su kvantno prepletene, nema dobre srpske reči za to, entangled, ili još bolje nemački verschränkt. Znači, te dve čestice su na neki način povezane, korelisane i merene na udaljenostima i merene u takvim trenucima vremena da nikakav signal između njih ne može da se razmeni. Znači, merenja su izvršena tako da čak ni brzinom svetlosti, koja je najveća moguća brzina koju mi imamo i koju smatramo da postižu objekti u našem svetu, ne može da dođe iz jednog mesta do drugog,
u vremenu u kome su ti objekti mereni. Znači, ti objekti čestice mogu biti fotoni, mogu biti atomi, su mereni na takvim velikim udaljenostima i uspostavljene su izvesne korelacije između mernih rezultata. Ispostavlja se da ukoliko bi ti objekti bili klasični objekti, zaista kao ove dve krede, ukoliko bi imali i određenu farbu i određenu dužinu, onda bi te korelacije morale da zadovolje određene matematičke nejednakosti. Znači, svi objekti u klasičnoj fizici, nevezano kakvi objekti, nevezano kakve osobine mi merimo, morale bi da zadovolje te nejednakosti koje su bazirane, baš zato što su tako univerzalne uopšte, samo na dve premise. A premisa je da objekti sadrže osobine, nose sa sobom osobine nezavisno od merenja, znači svaki objekat, da kažemo kvantna kreda, ima i svoju dužinu i svoju farbu. To je jedna premisa koju zovemo premisa realnosti. Druga premisa je da ne postoji izmena signala brže od brzine svetlosti. Obje premise su veoma prirodne i zasnovane na onome što mi vidimo oko sebe i zasnovane na celoj tradiciji klasične fizike. Ispostavlja se da kvantne čestice narušavaju te nejednakosti. Šta je zaključak? Zaključak je da jedna od te dve premise, ili možda obe premise, su narušene u kvantnoj mehanici. Postoji sijaset rezultata o Bellovim nejednakostima i naša grupa je isto bila deo tog istraživanja, tako da čak i jedne nejednakosti nosi ime četvoro naučnika koji su radili na izvođenju te nejednakosti i među njima sam i ja.